Zdravo ljudi, Hirsobalka Team ovdje i danas ću vam pokazati neke od lakih efekata u Photoshopu koji i vi možete dodati. Hajde da počnemo. Prvo što će biti je slika ili tekst u tekstu. Ovaj efekat nije toliko težak. Evo pokazat ću kako se to radi. Evo uzmemo tekst, tu izaberemo bilo koji font. Evo malo ovo da smanjim. Ovako. Boja nije bitna. I evo sad ovamo šta je fora. Pa je da slika koja želi da bude u tekstu bude iznad teksta. Pa onda od ovoga držite Alt i stisnete između ova dva. I evo. Ili samo desni klik na ovome i Create Clipping Mask. Sad ovamo ima ruka koja se ne vidi. Ako želite i to, onda kopirate, napravite duplikat. Od ovoga ćemo napraviti dalje ovaj Clipping Mask. I ovamo uzmemo Quick Selection Tool. I selektovati ovo. I od ovoga ćemo napraviti Layer Mask. I evo ga. Posle može i da se isprave ove neželjeni delovi. I eto, tako ide slika o tekstu. A šta ćemo sa tekstom u tekstu? Napravit ćemo drugi tekst. Evo ovoliko. Evo i od ovoga ćemo selektovati ovaj donji tekst. Od selekciju na selekciju. I od ovog prvog napraviti Layer Mask. I evo ga tekst u tekstu. Sad ćemo u ovom delu napraviti vodenu refleksiju. Napravite kopiju ovoga. Ovamo evo ovaj jedan ću skloniti gore, ovaj ću okrenuti na opačke. I postaviti ovo. Sad ćemo ovaj layer koji će nam služiti kao voda. Ovaj što je okrenut. Konvertovati u Matte Object. Sad odemo Filter. I Filter Gallery. Imamo uzet ćemo Spread Strokes. Spread Strokes ćemo uzeti i staviti ili horizontalno ili vertikalno. Zavisi kako vam odgovara. Ja ću ovaj put uzeti vertikalno, horizontalno, povećati ovo
I mislim da je ovo sad ok. Stisnemo ovo. Na ovom ćemo uzeti ovaj splitter, ali ćemo ga malo smanjiti. Ja ću to... Ja. I budite sigurni da su oba ova leja vidljivi. Stisnemo OK. Već imamo nešto ovako. Ako hoćete da dočarate i boju, dodat ćemo i to. Evo color balance. Uzmemo ovamo obično cyan. Malo povučemo ovamo. Malo ka blue povučemo ovo. Midtones i shadows. Isto. I evo, sam malo više odgovara ovo. I korisno da uzmete Create Clipping Mask. Tako da ako imate i druge leje, da ne utiče i ovaj color balance na druge leje. Umjesto i color balance možete da izaberete i solid color. Da uzmete plav. I stavite overlay. Ili soft light. I to dođe sa vodanom refleksijom. Sad idemo na drugo. Sad idemo na glitch. Glitch tekst. Evo. Ukucamo neki tekst, nađemo neki format, bilo koji. Nema veze. Sad ćemo do ovoga napraviti 3 kopije. 1, 2, 3. Sad od svakih ovih kopija ćemo uzeti jedan kanal. Desni klik i blending options. Ili samo dvoklik sa strane. Sa desne strane layera. Sad od ovih kanala ćemo ostaviti samo jednu. Sad ćemo ostaviti samo L i OK. Druga kopija. Ostavimo samo G. OK. Sljedeća kopija. Ostavimo samo B. Uzmemo Move Tool. Selektujemo, držimo Ctrl i ako je ova opcija šiklirana, onda držite Ctrl. Evo ga. Ovo. Ovdje. Samo možemo sve ovo da međujemo. Uzmemo Rectangular Hue Tool. To je za selekciju i treba nam baš kockaz. Ako je neki drugi, zadržite i prevucite ovamo. U ovaj. Sad uzmemo delove koje želimo da promenimo.
ovo. Budete sigurni da ste selektovali tekst. Transform tool, Ctrl+T i pomerimo ga u stranu. Sve to ovako dođe. I eto, tako dalje. I sad idemo na treću stvar. Sljedeće što će biti je 3D tekst. Napišemo nešto, samo da povećam. Evo. I sad šta treba? Treba da držite Ctrl, Alt i klikćete strelice na tastaturi. To jest. Gore, dole, levo, desno. E sad kad ste napravili ovo, selektujete sve sem prvog. I mergeujete. Prečica je Ctrl+E. E sad treba da se vidi da je to 3D tekst. To može da se postigne tako što ćemo ovaj mergeovan layer obojiti u neku drugu boju. I evo ga. Naravno, postoji još načina za kreiranje 3D teksta. Ali ovo je najjednostavniji. Idemo na sljedeći efekat. Sad ćemo uraditi logo umešanih boja. Vidjet ćete naša mislim, samo da krenem. Ne znam samo to kako da kažem. Prvo ćemo uzeti Magic White Tool, selektovati ovo koje želite da ima efekt. Držim Shift, kopiramo u novom layeru, Ctrl+J. Sad uzmemo Brush Tool, evo je, pa da. Evo, možete to. Sad uzmemo Filter i Liquify. I obično uzmem Advanced mod. I uzmem ovo ovako. Sad ok. Malo zabao. Dobro. Sad kad je odradilo to svoje što treba, napravimo clipping mask. I dobimo nešto ovako.
O. I ovo, može i ovo malo četkica. Malo da se to tera. Držimo shift i farbamo malo. To bi otprilike ovako to trebalo da dođe, ovaj deo. Ovaj deo je lakši ako imate tablet za crtanje, nego ja samo moram da koristim miš. Evo, moglo bi još malo ovo. Da sam fila.